Za svakog koji ima bilo kakvu baštu, puževi su prava noćna mora. Međutim, ljudi kojima ovi mekušci služe kao dodatni izvor prihoda, raduju se kada ih ima u izobilju. Milomir Jeftić iz Obrenovca jedan je od njih. Nema posla, nema, 65 godina je u pitanju, penzija tek 30 godina i to neka mala, pa mora se snalaziš. Idealno vreme za sakupljanje puževa je tokom proleća. Sakupljači će ih naći na travnatim površinama, gomilama kamenja, pored drveća. Kako naš sagovornik tvrdi, netačno je da ih najviše ima posle kiše. Pa nije, nema tu pravila, nekad uveče, nekad ujutro, razumeš, uveče radi isparavanja zemljišta, ujutro radi rose i to je to. Treba mnogo vremena, treba proćedno 20 km da bi nakupio nekih 10-15 kg bednih i to je to. Koje su najbolje lokacije? Da li ovde negde ka Zabranu ili? Ne, možda Veliko Polje, gore Skela. Ovde je slabo, ovde nema, tu baš je slabo. U stvari ima mnogo ljudi koji skupljaju. Uspeha u prikupljanju puževa nema ukoliko se ne uloži trud. Presudna je sposobnost, iskustvo i uočavanje mesta gde se nalaze. Od jutros koliko ste skupili puževa? Nema 2 kg. To je to. Menjate sada lokaciju? Idem dole prema Zabranu pa šta nađem. Koliko se plaća za kilogram? 50 dinara. Jeftina, mnogo jeftina. Ovi puževi, kako tvrdi Milomir, vrlo brzo završit će na trpezama u Italiji i Francuskoj. To je kao neki specijalitet, jel da? A da li ste vi probali nekada puže? Ne. I da li bi? Ne. Da ne kažem on balav da ga jedem naopako. On je to odvratno. Puževe ovih dana nije lako pronaći. Možda su se i oni sakrili od kiše, a kada ih ima, ima i dobre zarade. Iskusni sakupljači dnevno mogu da pronađu od 15 do 20 kg puževa.